Snimak vezan za Čumićevo Sokače, sad se zove Belgrade Design District, to jest jedan deo Čumićevog Sokača da se tako zove. Neko me pitao da li je starije Čumićevo Sokače ili tržni centar Piramida. Mislim da je Čumićevo Sokače. Našao sam neku oznaku koje su stavili graditelji, da li je sagrađeno čak 1990. ili 1991. nisam siguran, ali mislim da je ovo prvi tržni centar u Beogradu. Posle, verovatno, Piramida sagrađena, posle godinu, dve, tri, pet, ne znam stvarno na pamet. To znaju Novobeograđani bolje od mene. Ovde mogu da preporučim ovu prodavnicu sa suplementima AMG Sport, ponekad imaju i dobre, baš su imali pre Strava dobre ove stvari, trenerke i tako neke stvari za treniranje. Marka je bila Gorila, ja mislim. Mnogo dobre stvari. Army Shop. Ajmo dole, ovde je pre bilo prepuno. Jebem ti stepenik, evo ga. Za malo da padnemo, pičku materinu. Ovo je bio jedan luksuzni fancy restoran do neke 2000. godine. Sad nije ništa. Jebem ti, ne gledam gde hodam, pičku materinu, snimanje. Sad ovde ima puno ovih ručna manufaktura, kako to da nazovem. Kako se zove, ručni sapuni, čokolade, sve i svašta što čovjeku padne na pamet, ima stvarno svašta. Garderoba, začini, evo i začini tamo, Spice Up, ljudi koji vole začine, 500 vrsta začina. Ovde ima isto i kremova od lešnika, kozmetike, sve ručno pravljeno, kvalitetno. Evo ovde su džemperi i takve stvari. Ima i poneka prodavnica ploča, knjiga, kafić i tako dalje. Ima tamo isto nekih galerija i svašta nešto. Da ne obilazim sad sve, koga interesuje doći će. Ovo je zanimljivo, jako radnja Antik Store. Ove, da kažemo, stare stvari veoma, veoma očuvane se prodaju. Ako su stare, možda su i ove reprodukcije, otko znam. Evo, radio sam video vezano za stenu. Stena trenutno ne radi. Imaju svoj specifičan nakit od metala. Ovde su isto razne ženske stvari. Uglavnom je sve za žene. Nakit, cipele, obuća, garderoba. I to je neka, to su domaći kreatori, evo recimo ovde kažem Marija Stanišić, Vesna Kracanović, Ana Popović Šuz i tako dalje, torbice, razne jakne, kaputi i tako. Atelje Danijela Glišić. Sad ćemo da snimamo kad je sagrađen tržni centar. Evo piše maj 91. Evo ga. Tako da i piše i autor arhitekta Milutin Gec, Energoprojekt, Visokogradnja, eto, centar male privrede Čumićevo Sokače. Evo, ja sam završio ovde ovaj snimak. Ovamo vam je dom omladine, ovamo vam je jedan zanimljiv kafić, tu je i jedan motoplac, čovjek koji radi s ovim motorima, čoperima, pravi ih, proizvodi šta radi, pojma nema, nešto, ko na Discoveryu, ono, pravi neke Strava motore, otko znam. Eto, toliko od mene za sad, pozdrav.